Umorni od puta, mladi vukovi polako se navikavaju na svoj novi dom. Stigli su iz Češke, a neće im biti teško da se prilagode novim uslovima. Oni žive u hladnim predelima, imaju mnogo gušće krzno od drugih vukova, imaju ovu grivu na leđima koja je mnogo izražajnija nego kod drugih vukova. I strašno su visoki vukovi, krupni. U principu su mnogo krupniji od evropskog vuka. Oni su rođeni u nekim toplim krajima nego što im inače postavljeno, tako da su već pomalo aklimatizovani. Mi ćemo obezbediti dovoljnu količinu vode. Ovde imaju dobar hlad, zaklon, tako da imaju pećinu koja je dosta hladna, tako da imaju dobre uslove. Još uvek uznemirena od puta i Tigrica se upoznaje sa svojom novom kućom. Tigrica nam je došla kao pozajmica za razmnožavanje iz drugog češkog vrta Liberec. Zove se Artemis, rođena je 2002. godine i ostaće kod nas na neodređeno vreme, a vidjet ćemo kako će da se združi sa našim Kanom. Sledeći korak je upoznavanje tigrice Artemis i tigra Kana. Ako se budu razumeli, kako kažu, možemo očekivati i mladunce. To ipak oni odlučuju.